U Paraćinu je protekle nedelje održan 21. sajam privrede, najveća privredna smotra u Pomoravskom okrugu, sa više od 100 izlagača, od kojih je većina iz oblasti poljoprivrede. Ono što je karakteristika ovog sajma je da je to po nama najveća privredna smotra u Pomoravskom regionu i nas raduje i veliki broj izlagača. Ove godine ih imamo 100, kako u obe hale, tako i na prostoru ispred hale sportova 7. juli u Paraćinu. Poseta je dobra, pravu posetu, odnosno najveći broj posetilaca očekujemo večeras i sutra u toku dana i verujemo da ćemo nadmašiti cifru od 20.000 posetilaca tokom tri dana trajanja sajma. Ove godine na sajmu privrede u Paraćinu pojavile su se najznačajnije firme iz regiona, a tu su i mnogi izlagači iz oblasti poljoprivrede. Ove godine su se na sajmu privrede u Paraćinu predstavili najznačajniji privrednici iz regiona, tako da imamo Čokoland, imamo Transkop, imamo veliku kompaniju NIPS iz Paraćina, ali tu su i poljoprivredni izlagači, kao i izlagači koji predstavljaju stočnu hranu, zatim farmaceutiku u oblasti poljoprivrede, tako da je bukvalno zastupljeno sve, od igle do lokomotive. Imamo tri autokuće koje dolaze iz Jagodine, tako da su predstavljeni Hyundai, Ford, Volkswagen, predstavljeni su domaći proizvodi od mesa, sira, domaća rakija, med i tako dalje. Našu ekipu posebno su interesovali planovi turističke organizacije opštine Paraćin za iduću sajamsku godinu. Za sledeću godinu i za sledeći 22. sajam privrede planiramo još raskošniju ponudu na našem sajmu. Takođe planiramo i neke okrugle stolove gde će privrednici razmeniti iskustva, jer je ovo jednostavno najidealnije mesto gde se oni mogu susreti, razmeniti svoje iskustva, unaprediti svoje poslovanje i doći u kontakt sa samim konzumentima. Mi u Paraćinu u martu mesecu organizujemo poseban sajam vina i rakije, takođe poseban sajam meda, ali stavit ćemo naglasak na mesec oktobar i probaćemo da okupimo sve najznačajnije izlagače koji se bave eto medom, rakijom, vinom, uzgojem vinove loze i još mnogo čega.